Uskoro u gradu još jedan sportski teren, prvi sa veštačkom travom i to kroz program prekogranične saradnje Srbije i Bugarske. Radovi se odvijaju dobrom dinamikom u skladu sa vremenskim uslovima, ocenjuju iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Druga faza je postavljanje same trave, u trećoj fazi već ide i sređivanje, znači, okolo ovog terena, elektroinstalacije, sve ono što je predviđeno projektnom dokumentacijom. Projekat se radi kroz etape. Mi smo u startu hteli da izgradimo samo teren bez dodatnog sadržaja. Nakon toga smo ipak odlučili da uradimo ceo ovaj kompleks, jer će on time dobiti i upotrebnu dozvolu. I mislim da je dinamika ta koja pokazuje da će do kraja maja, naravno ako uslovi, vremenski uslovi to dozvole, ovaj objekat biti gotov i završen i da ćemo dobiti jedan teren koji će po svom kvalitetu i po funkcionalnosti biti veoma, veoma dobar, ne samo za naš grad nego i za šire. Do sada je u Pirotu realizovano 20 ekipa projekata. Stalno se rade i novi projekti, te je grad spreman i za novi poziv prekogranične saradnje, koji se očekuje u septembru. Naravno, uvek radimo na novim projektima, sledimo plan kapitalnih investicija i plan razvoja grada kako bi se prosto usaglasili sa svim onim prioritetima koji i sam program prekogranične saradnje postavlja, da nađemo nešto što je u skladu sa našim potrebama, a ipak je identifikovano kao prioritet i u okviru ovog programa. Verujem da će opet biti u fokusu infrastruktura, razvoj turizma, mladi, bit će još jedna nova osa koja je namenjena privredi, ali to ćemo tek, kažem, vidjeti kad izađu smernice za prikupljanje predloga projekata. Pirot je imao i svoje predstavnike u radnoj grupi za definisanje prioritetnih osa predstojećeg IPA poziva.